е скоро 4 тигрице. Мало се сбунила игрица, другари. Ова ни е скоро 4 тигрица. Како да се зове? Мало се сбунила игрица. Nothing can stop me, I'm all the way up. Ćao svima drugari, moje ime je Banuto i kao što vidite danas igramo Ark Survival Evolved, koliko dobro, lepa pozda, taman za screenshot drugari, vidite koliko je lep screenshot, znači, oh, mnogo lepa, fotka, Sara ima jaje, okej, daj mi to, hvala ti, bežimo sada, ne juri nas jer je naša, tako je, kao što vidite gore imamo grom, ne, to ti je drop, kako se to zove, jest drop. Tako da, idemo sada da damo ime našem Vuku koji se upravo sada posro, znači, jel ti streho nešta, jel ti streho tobe parasaur? Nadam se da ti nije jer ti si dobar, tako da change name, rekoh change name igrico, change name, znači znate u prethodnom epizodu funny momenta, Minecraft PvP, smo vidjeli jednog lika, ja mislim da se zvao ovako, da Vufi. Tako da... Vako se zvala, tako da... O, zabago mi glas, čovječe! Da, tako da sad smo dali ime da Vufi, znači ovo mi je definitivno najdraži dinosaurus igrici, znači mnogo mi sladak, ne za drugo, tako da, da. E, sad šta sam teo uraditi u današnjem epizodu jeste da uzmem sve ove moje stvari koje sam imao u prošlom epizodu, imam još dosta hrane. Znači ovdje sam ostavio kako bih mogao da jašem, ono, kako se zove drugari onaj, kako se zove bre, e, Vuf, da, Vuk, da Vufi. Tako da to sam uradio za to, tamo su naši gigantosaurusi i uskoro moramo njih da parimo, tako da još nisam uradio onaj inkubator za njih, tako da uskoro ćemo to da uradimo, tako je, tako da u današnjem epizodu ćemo da imamo novu pticu pod imenom, znači dve nove ptice su izašli, jedna je RCH nešto, ali kao što vidim ne može sedlo da se kraftuje ni vamo ni tamo, kao što vidite RC nema. Tako da za sada ćemo da imamo samo tapejera. Šta mi sve treba jeste fiber, wood i metal, no problemo, idemo samo da isfarmujemo sve to. Kad isfarmujem ja ću se javim zašto je Ankilo tako izmenjen. I evo ti Heltić, da vidim da li se mapa izmenila. Nije, mapa je ista. To je moj Sabertooth, taj Sabertooth više ne zna šta radi sa svojim životom, ubit će ga drugari, veoma teška situacija, moramo da uzmemo naš ništa toga, ne znam mu ime. Okej, nije ipak u vodi, on se nalazi tu blizu vode, ali ove, znači kveca. E sad ona, šta si ti? What the fuck? Okej, nemam pojma šta ovaj daje, ja mislim da daje kajtin, jeste, ili cheating, ako... Daje nam i ulje! To nisam znao, nisam ubio da se sad, jesam, očigledno čim ne piše da sam dobio onaj kao zadatak, znači drugari. E, a sad ona ptica, kako da se zove, znači oba dve ptice se nalazu u Redwood biome i da. Čim se oni nalazu u Redwood biome, to znači da mi danas idemo u Redwood biome. E, i inače sam teo da kažem da oni veoma liče, znači ona je ta parioa, mnogo liče na pteranodona, tako da možda ispuštimo, ali naći ćemo je, ali mnogo zanimljiva ptica, vidjet ćemo. Ali mene ovo čudo veoma interesuje i zato gubijam svo vreme jer nekako mi je zanimljivo, jer ja, zanimljivo. Eto, vidite, daje nam samo to nešto. E, vidite zašto sam previše težak, ne mogu da jašem ništa, sve treba da idu u vej, čoveče, ništa ne mogu da jašem, osim gigu, saru i sve to. Tako da i taj bereksu moramo nađemo curu, jer ja, očigledno. Tako da, ajde sad ove dođe, šta, drugari? No, ovo je moj životinje, znači ovo je moj dinosaur, se sama plaša, sama daju pup meni, ne treba mi pup, ajde trči po mene, neću trajp, tako da, nisam nikome rekao da me prati, ajde trči, da vidimo kako trči, ništa toga, tako da, sedi rekoh. Okej, nemam pojma što se ovdje dešava, tako da imam ovo mail dodane, treba na,
Imamo dosta stvari oko naše baze, ali ja sam rekao da ću da kraftujem sad ono sedlo terapoja, pa vidimo se. Stižemo, imamo još samo malo i ja mislim da se tu nalazu. Ja mislim da se tu levo nalazu one rok, golem, one neke... Neki kao Iron Golem nešto u Minecraftu, ali ovdje je Rock Golem koja neko čudovište od kamenja, tako da to bi bilo zanimljivo kad bi temovali drugari. Ko zna koliko je jak, možda je jači od Gigantosaurus, ha? A, i što mislite vi? Znači, ova ptica je tako spora, ali ja mislim da je to zbog vejta, ali drugare nije baš jer on ima veliki vejt. Čekajte, moram da se udavim sa mikrofona jer kada sam blizu mikrofona, on pucketa, tako da evo ovako ću. Tako da, kao što vidite, tu health stamina, bukvalno sve, samo što mu je movement speed veoma slab, 136, tako da mnogo spor. I sve to, tako da ja mislim da su ovdje treba nalaziti one ptice, tapajere. I onaj drugi arts house, nešto, tako da... Možda tu se nalazi Thorny Dragon, tako da... Ja znam da se to nalazi u pustinju, ali... Ne znam gdje se to nalazi vamo na ovu mapu. Ja koliko što znam, vamo nema pustinje. I da, nema pustinje, definitivno. Vamo su snežni biome sa lijeve strane gore dole, tako da... Evo su one ptice Pelagornis, to smo temovali, sjećate se. Tu je Pelagornis, eto Pelagornis. Pelagornis. Tako da ja ću tu sada malo gamu na dvojkicu. What the fuck? Ne smijem toliko. Gamu na trojkicu ću ostavim i sad ću da uđem u Redwood Biome. E sad tu bukvalno u Redwood Biome treba se nalazu oni. Tako da naći ćemo ih. Ali ova ptica je spora. 45. level. Ko zna koliko je jaka ona, drugari. Ali ja hoću onu novu pticu, tu su terror birdovi, kako god, tu je Karno, mnogo šaren Karno, 58 level, tu ima dosta velikih levela, ima tu stvarno dosta životinja. U Redwood Biome, znači ima svašta, tako da tu ćemo doći da temujemo nešto, kad nađemo pticu, onu tapajeru, drugar, ima tu puno meda. Tako da nećemo se gružimo što se tiče mede, možemo nađemo koliko želimo, još sam bolestan inače, tako da, što je ovo tu? Tu je ona debela životinja, Pteranodoni. A gdje je ta pajera? Tu treba se nalazi, gledao sam ja. Ne može meni igrica da izađe, ja sam gledao, tu treba se nalazi ta pajera. Pteranodon. Tapajera, drugari, ona ptica sada što trči, vidite, ta, tapajera, level 12, nema veze, mi nećemo nikad stići ovako sporo, ali bukvalno nikad nećemo stići, onamo, drugari, staje, drugari, što je ovo, terror brdovi, imam bolu, oni će biti lagani za rešiti, pazi, tu može imati svašta, tapajera. Tapajera, bajadera, pala je. Pala je Šta tu ubija, čovječ? Drugari, sad treba da temujemo. Sada samo treba da stanemo tu i da je temujemo, znači tapajera, drugari. Evo je tapajera. Tu je tapajera, put in inventory, meso. Taming, meso, drugari. Level 12, ništa, level 12, šta je tu je? Da, drugari, evo našao sam ptičurinu, znači ne ptičurinu, nego temovali su se, temovao sam dva komada, došla još jedna, nemam pojma ko da je htjela spasiti ovog, gdje je, evo ga, ovog, znači vidite drugari koliko dobro, znači, sada ne znam kako se popenjem na drvo, možda levi klik. Čekajte, vidim statistike, znači ovaj je level 99, ona je 20. Mislim, ovaj ženski, ona je muški. Sad drugari, sve što sam teo vidjeti jeste da li ona uopšte, znači ova ptičurina ima, dobro, nije neki loš speed, ima, da li ima neki, ima veliki napad. Ne može lomiti drveće, ali na desni klik, drugari, on se spušta, znači vidite, mnogo liči na Pteranodona, ali nije Pteranodon, znači vidite, mnogo liči.
posle ću se vratiti da temujem i artske poruku tukasa. I sada mene interesuje da li on na primjer može da podigne... E, evo ga još jedan, vidite, beli. Znači, puno ih ima. Da li on može da podigne medu? A koliko što vidimo, ne može, tako da meda nas definitivno sada juri, ne juri nas, ali kao što vidimo, nije on sposoban da diže, na primjer, neke stvari, ali je brže od kvecala. Torpor je mnogo sporo, znači torpor mnogo sporo pada. A što se tiče, znači torpor, ne treba vam narkotike, ne treba vam narkoveri, ništa vam ne treba. A što se tiče temega, znači mnogo brzo se temuju, bukvalno mnogo brzo, znači. Ne trebate čekati pola sata da temujete kod Gigantosaurus i sve to, tako da ova se odmah temuje, bukvalno stavite mu Prime Meat najčešće, znači tako će biti najbrže i možda i Kibble, ali ja sam Prime Meat stavio i Meat i temova se bukvalno za 4 minuta drugari, znači ovaj level 99 i onaj drugi je odmah se temovao, samo sam čekao malo, nisam stavio njemu ništa i uglavnom samo što sam stavio Meat njemu, on se odmah temovao. Sada mene interesuje kako se ova ptica uopšte može popeti na neko drvo ili slično i kakva je funkcija ove ptice, jer kao što vidite drugari, ova ptica mnogo liči na Pteranodona, samo što je manja verzija, znači je manja i ptica i sve to, ali ne znam koja je funkcija ove ptice kada je... ostanite vi gore. E sad sam se napio vodu, koliko želiš, samo me digni gore, okej, okay, nisam više dekidrirao, ajde. Drugari, ne pušta me gore. Evo ga drugari, izlazimo na gore, izlazimo. Ne vidimo ništa, za sada strašno, oni nas nek prate, mi ćemo da plivamo do najbliže kopno. Ko je najbliže? Ono namo, onaj kamen. Nešto. Moram da izvadim moj. Ovaj, nemojte vi da gnjurite kad ne znate čovječe. Te paje ćemo da ih zovemo, te paje. Tako da čim nemamo za te paje, mi ćemo da sednemo sada tu. Za oba te paje nemamo, tako da sad ćemo da sednemo tu malo. Če uzmemo malo ovoga i će kažemo da nas ne prate više, oni su made boosted. Tako da da, e sada sve što ću... Ovo nije skoro 4 tigrice. Malo se zbunila igrice, drugari. Ovo nije skoro kako da se zove. Malo se zbunila igrica. Ok, drugari, očigledno jer sam kupio onu drugu igricu i se sve ispomešalo, kao što vidite, imamo golema. Da li je moguće imati golema na ovu sezonu? Ne, nije moguće. Izlazi! Jednog nam u drugari, to je on, znamo svi, idemo ga ubiti, to je on, znamo svi, idemo ga ubiti. Jeste glupi, a? Jeste glupi, bre? Sve ću da izgubim pola healta, još sada se stvorim i da vidim. Hej, Gigatron, dođi vamo. To Gigatron. Sad ćemo se popnemo Darta granu. E sad, idemo! Idemo jedan zaret. Evo ga! Ja sam mislio da je gubio. What the fuck, gdje on? Evo ga, drugari! Rock element, spiel, blablabla, time unknown, direct, blablabla. To si jeo, ne piše bukvalno ništa, ne mogu da mu otvorim inventory, a šta on daje? Stone oil. Kristal? Sa pickaxom? Obsidian? Oil?
kristal, obsidijan, metal. Šta je ovo napravljen? Treba mi taktika, jej! To na njegovu ruku i posle dole. Drugari, našli smo taktiku. Znači, inače uplašio me jer nekako je uzeo i gledao me tako crveno, drugari. Nisam znao šta me zašto. Sad šta mi treba jeste da vidim. 58 metala, 41 obsidija, 29 kristala, 32 oila i 82 stone. Stone ne treba. Drop. I sad možemo trčimo. Ovo drugo može, ako se kaže mi treba, ali drugari, bukvalno golema, ubio sam ga pola sata. Mislim, pokušao sam ga temovati, ali nije išlo i na kraju sam rekao ne ide, ne ide. I uzeo sam dva gigantosaurus, otišao sam, ubio sam ga. Ovaj kamen tu nije bio. Ovaj kamen tu nije bio. Ovaj kamen nije bio tu. Ovaj kamen, drugari, nije bio tu. Drugari, ovaj kamen nije bio tu. Ovaj kamen nije bio tu, nisam... I ovaj nije bio tu. Neki od ovih kamenja je on, ali ne pojavljuje se, tako da... Ne znam više sva što je dodat u ovoj igrici. Nisam ni znao da možemo ga nađemo u ovaj update. Tako da da. Daće novu mapu, tako da da. Evo ga tu, ajmo jedan screenshot s tobom. Imati stavimo moment speed da budeš još brži. Tako da, idemo jednu sliku sad sa njom. Kako ćemo, ovako vazduhu nekako. Kako ćemo? Čemo ovako, a? Čemo ovako, a? Šta misliš na ovome? Je li lepo? Je li lepo, drugari? Ovako kad onadi krije, eto. Tako da, drugari, ja se znam da ste uživali u ovome klipu. Ubili smo golema, nemam pojma kako se tu stvorio, a ima u center mapu, ali ne nalazi se tu. Baš sam istraživao na YouTube, nalazi se gore gdje je pećina ona, gdje možete nađati iron koliko želite, iznad naše baze, tako da pokazat ću to vam u sljedećem epizodu, tako da da. A mi se vidimo u sljedećem klipom, ako ste uživali ostavite like, tako da da, čao!